U Srbiji 47% stanovništva ima povišen krvni pritisak. U Vojvodini je taj procenat 49,3%, a kada su podaci Doma zdravlja u Inđiji u pitanju, 15.000 pacijenata ima dijagnostikovan visok krvni pritisak. Prevencija je nešto na čemu svi zdravstveni radnici insistiraju, pa i kada je ovo oboljenje u pitanju. Kakve su preporuke za one koji imaju nizak krvni pritisak, saznajemo od doktorke Vesne Jovanović, načelnice opšte prakse Inđijskog doma zdravlja. Za nizak krvni pritisak mi najčešće predlažemo jedan zdrav stil života, znači dosta uzimanja tečnosti, zatim fizička aktivnost, sve ono što bi važilo za povišeni krvni pritisak bi važilo i za nizak krvni pritisak, a zaista jeste činjenica da su simptomi vrlo slični, ali je tu izabrani doktor koji će u svakom slučaju dijagnostikovati da li se radi o povišenom ili niskom krvnom pritisku. U Inđijskom domu zdravlja postoji sve što je potrebno da bi se uradila dijagnostika bolesti srca i krvnih sudova, pa i visokog krvnog pritiska koji tu spada, rekla je doktorka Jovanović. Od laboratorije, EKG-a, doplera krvnih sudova, glave i vrata, specijalističkog pregleda, znači sve ono što je potrebno da se odradi, da se dobije ta pravovremena dijagnoza povišenog krvnih pritiska. Naši sugrađani mogu to dobiti u našoj domu zdravlja, potrebno je samo da dođu i da se jave lekaru. S obzirom da je Ministarstvo zdravlja ovu godinu proglasilo godinom skrininga u cilju prevencije, oni se pored onog na rak debelog creva, na dijabetes i depresiju vrše i na kardiovaskularne bolesti, napominje doktorka Jovanović. To su par upitnika koje izabrani lekar obavi sa svojim pacijentom i koji zaista mogu mnogo da pomognu kako pacijentu, tako i lekaru. Naročito kada je u pitanju skrining za kardiovaskularne bolesti, kada na osnovu nekoliko parametara izabrani lekar može da predoči svom pacijentu kakav je njegov rizik, odnosno T-skor, da on u narednih 10 godina doživi, nažalost, neki kardiovaskularni poremećaj. Kada su u pitanju kardiovaskularne bolesti, zdravim načinom života se može smanjiti rizik za pojavu tih bolesti, ali postoji i nasledni faktori na koje ne možemo uticati. Ipak, i kod onih koji imaju neki nasledni faktor, zdrav način života može doprineti smanjenju rizika za pojavu kardiovaskularnih bolesti. Povišeni krvni pritisak je jedan od glavnih faktora rizika za razvoj drugih bolesti, koji sam po sebi predstavlja bolest i tako ga treba i tretirati.